jedna od osnovnih izmena koje smo želili da uvedemo ovim zakonom, a to je objedinjena radna i boravišna dozvola, dakle da imate jednu dozvolu pa koje ovde može naravno i da radi u Republici Srbiji, što je zaista nama ide u prilog, zato što svako nešto privređuje i svako doprinosi daljem razvoju i jačanju naše ekonomije, a takođe i da čitav taj proces bude u potpunosti elektronski, da bi bio mnogo efikasniji, da bi ljudima bilo lakše da apliciraju i da bi bio svakako mnogo transparentniji. Tako da ćemo u tom smislu ići sa najvećim mogućim standardima, ali treba taj proces da učinimo efikasnim, zato što je očigledno da će, ja se nadam da će tako biti, u 2023. godini ćemo imati još veći priliv stranaca koji žele da žive i rade u Republici Srbiji.